U životu, kao i u sportu, nema pobeda bez discipline i odgovornosti prema sebi, bližnjima i svom narodu koji nas bodri. I danas do pobede možemo doći ako budemo odgovorni i disciplinovani. Zato ostani kod kuće i na kraju svi ćemo slaviti. Život mi je postavio mnoge zamke koje sam radom, strpljenjem i verom u bolje sutra vrlo vešto izbjegavala. Takva disciplina mi je omogućila da postanem svetski prvak u paratekvondu. Da li stvarno misliš da je tvoje ostani kod kuće teže od svih izazova sa kojima se ja i danas nosim? Veruj mi da nije. Zato ostani kod kuće i pomozi kada je najpotrebnije. Budimo ovog puta svi sportisti. Ostanimo kod kuće. Pobedimo tog nevidljivog protivnika, ali mudro.